Evo sad već možemo da kažemo da se radionica Pustolovanje Mune koja je organizovana u Sremskoj Mitrovici uspešno privodi kraju, to jest da će se završiti uspešno. Žene su završile svoje radove. Pre svega zahvalila bi se i ženama. Nadam se da su uživale kod nas, da su se osjećale prijatno, da su uživale u našem gradu, a i na ovoj radionici. Tako da po njima ja bih rekla da smo obavili dobar posao, da smo sklopili neka nova prijateljstva za dalju saradnju, a da je radionica uspešno završena.